Dobro veče, poštovani gledalci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu za četvrtak 11. februar. Nastavlja se masovna imunizacija i na teritoriji Pirotskog okruga. Juče je počela i vakcinacija drugom dozom vakcina u Pirotskom okrugu i to je druga doza, uglavnom kineske vakcine. Vakcinacija se nastavlja i dalje od sutra na dva punkta i to je samo jedna od tema hronike koja upravo počinje. Govorimo i o temama iz oblasti privrede. Najavljen je danas novi paket podrške građanima i privredi od države, ali govorimo i o privredi u Pirotu. Naša ekipa juče je bila u pogonu Makaron Mode u Velikoj Plani. Zašto baš tamo? Zato što ova firma za nekih mesec dana otvara pogon i u Pirotu. Sa predstavnicima ove kompanije razgovarala je koleginica Marija Savić. To su samo neke od tema emisije. Ovo su Vesti dana. Novi vakcinalni punkt u tehničkoj školi. Revakcinacija na zatvorenom bazenu. Makaron Moda pokreće proizvodnju u Pirotu sredinom aprila. Urušava se Bela mačka. Na temeljima ove kuće planira se izgradnja muzeja ćilimarstva. Kupuj sigurno. Poruči online www.tehnomedia.rs. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Kupuj sigurno. Poruči online www.tehnomedia.rs. U Pirotu će od sutra funkcionisati novi punkt za vakcinaciju. Imunizacija prvom dozom vakcina protiv korone biće u fiskulturnoj sali tehničke škole. Punktovi na zatvorenom bazenu biće namenjeni za imunizaciju drugom dozom vakcina. Grad Pirot je i dalje po instrukcijama Ministarstva zdravlja, državne uprave i lokalne samouprave u postupku sprovođenja imunizacije stanovništva, koje se odvija nesmetano, rekao je Miloš Colić, zamenik gradonačelnika Pirota, na konferenciji za medije. Kako bi se ispoštovala dinamika ovog obimnog posla, u Pirotu će od sutra funkcionisati novi punkt za vakcinaciju prvom dozom vakcine protiv koronavirusa. Ono što je novina za građane Pirota i što treba da se naglasi jeste da smo juče doneli odluku o otvaranju još jednog punkta koji će biti u funkciji vakcinacije, dakle ne revakcinacije, već primanja prve vakcine, i taj punkt će biti u srednjoj tehničkoj školi u Pirotu u sali za fizičko. Kada naši građani dobiju poruku, dobit će i instrukcije od naših volontera, kao i treba reći da je objekat jasno naznačen sa smernicama, strelicama i uputstvima gde se građani kreću. Sala za fizičku u tehničkoj školi odgovara uslovima koje propisuje ministarstvo. Njih ima puno. Juče smo sa kriznim štabom zaključili da je taj objekat pogodan za tu delatnost. A revakcinacija će se odvijati u zatvorenom bazenu na način na koji se to i do sada radilo. Zbog obimnog posla, pored ekipa Doma zdravlja, angažovane su i medicinske ekipe Opšte bolnice Pirot. Svi za vakcinaciju i revakcinaciju dobijaju SMS poruke od e-uprave, a za revakcinaciju volonteri gradske uprave pozivaju građane za preciznije informacije. Vakcinacija će biti od 8 do 15 časova, znači tamo u tom prostoru 6 je timova i oni će organizovati, znači, primanje prve doze vakcine. To je potrebno zato što je velika frekvenca. Za sutra mi imamo negde oko 430 građana koji treba da dođu na revakcinu jer su primili prvu dozu vakcine pre 21 dan. Što se tiče vakcinacije, u tehničkoj školi građani će dolaziti onako kako im bude pisalo u poruci. To je manji broj građana, danas ih je bilo 320,
ne očekujemo znači neku veću brojku, ali i to ne mogu da budem sigurna, ostaće se i duže ako bude trebalo, ali će građani dolaziti znači onako kako im piše u poruci koju će im poslati elektronska uprava. Bojan Ranđelović iz tima za vakcinaciju kaže da je opremanje novog prostora za imunizaciju završeno uz puno angažovanje svih ekipa gradske uprave i javnih preduzeća za kratko vreme. Zahvalio se i donatorima koji svesrdno pomažu ovaj obiman posao. I ovom prilikom bih hteo da apelujem na građane koji će primiti prvu dozu da čekaju svoj red i svoj zakazan termin, dobit će ga putem SMS poruke od EU uprave. Da drugi građani budu strpljivi, Republika Srbija je dobila sad velike količine vakcina i vrlo će biti brzo pozvani na vakcinaciju. Trenutno su prioritet, po prioritetima se pozivaju ljudi, konkretno danas za prvu dozu vakcine ljudi preko 75 godina, također ljudi preko 65 godina koji imaju dve hronične bolesti i zdravstveni radnici se danas vakcinišu. Već vidit ćemo, naravno pratit ćemo dinamiku vakcinacije i prilagođavat ćemo se ovoj situaciji. Vakcinalni punkt u sali tehničke škole za vakcinaciju prvom dozom Sinopharm vakcine radit će od 12. februara od 8 do 15 sati. Biće angažovano 6 medicinskih ekipa. Na punktovima na zatvorenom bazenu radit će 12 ekipa u dve smene od 8 do 18 sati. Nekoliko vakcina je u upotrebi u Srbiji, a u našu zemlju najviše je do sada stiglo doze kineske vakcine Sinopharm. Upravo tu vakcinu primila je i većina građana Pirotskog okruga, a do sada je u okrugu su vakcinisane 6973 osobe. Drugu dozu kineske vakcine primilo je do sada 885 građana. To su poslednji podaci iz Zavoda za javno zdravlje Pirot kada govorimo o masovnoj imunizaciji u okrugu, a kada govorimo o epidemiološkoj situaciji, virus korona danas je potvrđen kod još 5 osoba iz Pirota, 3 iz Dimitrovgrada, kod jedne osobe iz Babušnice i kod dve osobe iz Bele Palanke. Jedna osoba je preminula u Pirotskoj opštoj bolnici. Na PCR analizu danas je poslato 25 briseva iz okruga. U Pirotskoj bolnici leči se 27 bolesnika. 16 je iz Pirota, 4 iz Dimitrovgrada, 1 pacijent je iz Babušnice, a 6 je iz Bele Palanke. Epidemiološka situacija u Dimitrovgradu je nesigurna, ali stabilna, a u Pirotu, Beloj Palanci i Babušnici procenjuje se kao nesigurna sa tendencijom pogoršanja. Neophodno je i dalje poštovanje svih mera prevencije, apeluju epidemiolozi. U Srbiji je u poslednja 24 sata COVID-19 potvrđen kod još 2000 građana, od testiranih 12547. Od posledice infekcije preminulo je 15 osoba. Na bolničkom lečenju je 3815 obolelih, od kojih je 141 osoba na respiratoru. Novi paket mera pomoći građanima i privredi u Srbiji vredan je 249,4 milijardi dinara. Punoletni građani dobit će dva puta po 30 evra, i to u maju i novembru, a penzioneri će dobiti još 50 evra, rekao je danas ministar finansija Siniša Mali. Prijavljivanje građana za ovu pomoć počeće krajem aprila. Za mikro, mala, srednja i velika preduzeća predviđena je isplata tri puta po pola minimalne zarade. Mali kaže da će prva isplata biti 8. aprila. Podrška preduzećima biće isplaćivana tokom aprila, maja i juna, a dodatna pomoć od jedne cele minimalne zarade biće isplaćena za sektor turizma i ugostiteljstva u junu, kaže Mali. Premijerka Srbije Ana Brnabić rekla je da će ovaj treći paket mera pomoći smanjenju negativnih posledica pandemije, očuvanju radnih mesta i da privreda, kaže, ne izgubi kiseonik, kao i da građani prežive ova teška vremena. A usred pandemije koronavirusa, Pirotski okrug u januaru su zadesile i poplave. Građani čija su domaćinstva oštećena tokom januarskih poplava u Pirotu mogu da prijave štetu preko gradske uprave. Prijavljivanje počinje 17. februara. Prijave se podnose isključivo preko Odeljenja za opštu upravu gradske uprave na šalteru 1 u Gradskom uslužnom centru od 7 do 15 sati, dakle od 17. februara sve do 3. marta.
Podnosilac uz prijavu treba da dostavi očitanu ličnu kartu i broj katastarske parcele. Čuli ste na početku hronike, novi investitor u Pirotu je Makaron Moda, a za 20 dana počinje obuka za buduće radnike. U toku su i završni radovi na opremanju hale nekadašnje fabrike Lola Sarlah. Tamo je Makaron Moda zakupila 4900 kvadratnih metara na period od 10 godina. Angažovanjem radnika smanjit će se i nezaposlenost u Pirotu i zato svi investitori imaju podršku iz gradske uprave, kaže zamenik gradonačelnika Miloš Colić. Naša ekipa bila je u pogonu Makaron Mode u Velikoj Plani. Koleginica Marija Savić je sa predstavnicima ove kompanije razgovarala o njihovom planu poslovanja u Pirotu. Firma Makaron Moda namerava da otvori proizvodni pogon u Pirotu. Koliko radnika nameravaju da zaposle i šta će se proizvoditi, čućemo od vlasnika firme Safeta Saglama. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli u Veliku Planu. Bolje vas našli. Hvala vam. Nameravate da otvorite proizvodni pogon u Pirotu. Najpre da kažemo, ko su vaši partneri, za koje velike renomirane firme vi radite? Naši su partneri svetske brendove, ne smijemo ime da pričamo zbog konkurencije, ali svetske čuvene brendove su. Koliko radnika nameravate da zaposlite u Pirotu? Mi u Veliku Planu oko 200 imamo. U Veliku Planu više radnika ne moramo da napravimo. Zato smo rešili u Pirotu. Ima radnika od početak do 300, do 300 radnika ćemo početi, do 500 radnika ćemo da napravimo da imamo mesta. Zašto ste se baš odlučili za Pirot? Ima radna snaga. Kakva je saradnja sa lokalnom samoupravom? Kako su vam oni odgovorili kada ste izrazili nameru da tu pokrenete? Hvala im, odmah su prihvatili i su pomogli. I što brže da završimo, što brže da počnemo, nikakav problem nemamo. Baš se zahvaljujem svima. Šta će se proizvoditi u hali? Jakne, veličine, sportski program i majice. Isto će da biti na jednom mjestu, a i veličine jakne, majice. Rekli ste da ste se odlučili za Pirot zato što tu postoji radna snaga kvalifikovana, a da li ćete organizati obuke za one koji nemaju iskustva? Da, hoćemo i za njih ćemo da... Obuka ćemo sad da počne, svaki obuka bit će po 30 ljudi, do 30 ljudi bit će po 10 ljudi koji nema iskustva, da se i oni da se uču za budućnost. Hala koju opremate je u prostorijama nekadašnje fabrike Lola Sarlah, dokle ste stigli sa opremanjem? Veće gabaritni poslove smo završili, pod industrijski poslov sad radu. I spoljna strana od sada, to ćemo malo kasnije, sad kiše, to ne mora da se radi, ali unutra već smo završili, na kraju smo. Kada bi trebalo da se počne sa proizvodnjom? Sad odmah za 10-15 dana ćemo da počnemo obuku. Mart od 15. do kraja, nisam siguran, da vidimo kako će doći mašine to ovo. I mart kraj. Koji radnici su vama potrebni? Da li su to samo radnici u proizvodnji? Ne. Više proizvodni, da, više proizvodni radni snagi, koji šivači, znači za konfekciju svoje šta ima, treba će mi. Koje će uslove oni morati da ispunjavaju? Uslovi smo objavili mi minimalac plus 20% za šivače će biti i plus nam ćemo da napravimo norme, prema norme ćemo da napravimo još da bi mogli više da se zaradi prema norme. Videli smo da je proizvodni proces veoma zahtevan, što znači da su standardi inopartnera veoma visoki, koji moraju da budu ispunjeni. Tako će biti i u Pirotu. Isto, da. Kvalitet, kvalitet, kvalitet. Jel nameravate da dalje proširujete proizvodnju? Sad imamo, ali neću da kažem kada šta, da uspemo prvo ovo. Poslije još jedno mesto imamo ideju da otvorimo.
O radu firme Makron Moda i proizvodnji koja će biti pokrenuta u Pirotu detaljnije u narednim minutama razgovaram sa Nenadom Perićem, konsultantom u ovoj firmi. Dobar dan. Dobar dan. Firma je pokrenuta, tako kažemo, pre 3 godine, proizvodnja pokrenuta u Velikoj Plani. Kakva su iskustva za sada? U tih nekoliko godina koliko ovde firma radi, od 2018. godine, oni su položili sve prijemne ispite koje su trebali da polože kod tih brendova i došli u situaciju da sada imaju toliko narudžbina, znači stekli su jednu afirmaciju u proizvodnji, imaju toliko narudžbina da sa svojim kapacitetima u Velikoj Plani ne mogu da odgovore zahtevima ino partnera. I to je jedan od razloga, odnosno to je osnovni razlog, glavni razlog. Nas to iz Velike Plane raduje, ovdje će ostati ova proizvodnja i povećat će se i ovdje broj radnika, ali nas raduje da je evo u Velikoj Plani biznis započeo, da tako kažem, sada u ovo vreme već jedan značajni proizvođač konfekcije u Republici Srbiji. On ima nameru i dalje da se širi i eto, Velika Plana mu je bila početna tačka, što je za nas jedno određeno zadovoljstvo. Pored lokalne samouprave koja je aktivno učestvovala da bi do ovoga moglo da dođe, tu je bila i značajna pomoć države. Ovaj pogon ovde otvorio je predsjednik Republike gospodin Aleksandar Vučić, što samo po sebi govori o tome kakav renome ima gospodin Safet Saglab u svetu industrijalaca. Imao je i stimulacije od Republike u vidu kredita za trajna obrtna sredstva od Fonda za razvoj. Mi smo kao lokalna samouprava pomagali koliko smo mogli da pomognemo. Gospodin Safet Saglab je inače naš čovek, to je čovek koji je rođen u Tutinu. Kad je imao 4 godine, on je otišao u Tursku sa svojim roditeljima i evo vratio se u Srbiju i da tako kažem, naš čovek. Pomenuli ste podsticajna sredstva, da li računate na izvesne podsticaje i sada za pokretanje proizvodnje u Pirotu? Apsolutno računamo. Nećemo se obraćati državi za podsticaje kada je u pitanju renoviranje hale Sarlaha koja je prilično zahtjeva. Biće tu utrošeno isto tako para koje se mere milionima evra, ali što se tiče podsticaja za zapošljavanje, za novo zapošljavanje, obzirom da se tu radi otprilike od oko 500 novih ljudi, svakako ćemo se obratiti Republici za podsticaje o osnovu novog zapošljavanja. Pomenuli ste ino partnere i moramo reći da nije baš lako postati partner nekim renomiranim firmama, svetskim firmama, potrebno da se ispune neki strogo definisani uslovi. Koliko je tu posla i šta sve mora da bude zadovoljeno, da tako kažem? Pa pre svega moraju da budu zadovoljeni uslovi u kojima se radi. Videli ste ovde i koliki je razmak između stolova, mora svaki radnik da ima određeni broj kvadratnih i kubnih metara da bi mogao tu da radi. Zatim tu je od grejanja, ventilacije, protivpožarne zaštite, svega ostalog, neće dozvoliti ino partneri da se za njih proizvodi u nekim uslovima koji nisu svetski. Ti uslovi koje oni diktiraju su i oštriji od naših standarda i od ISO standarda i oni dolaze često ovde u, kako se to kaže, audit, odnosno dolaze u reviziju, nenajavljeni, razgovaraju sa radnicima, kontrolišu proizvodnju i tako dalje. I ono što je gospodin Safet uspeo u ovom periodu jeste što je on u početku dobio male serije, dobio nezgodne uzorke za rad, ulagao je on i u toku proizvodnje, ulagao je sredstva u samom proizvodnju jer je plaćao i radnike, plaćao i sve ostale troškove, ali je uspeo da dokaže da on može da postigne taj zahtevani kvalitet i sada je on u Republici Srbiji za te partnere ekskluzivni proizvođač i to je to zbog čega on dolazi u Pirot. I ja sam siguran da će u Pirotu, evo vidite kako je ovde, ja se nadam da će u Pirotu biti još bolje, Pirot je veći grad, ima više radnika. Ja sam imao prilike da i u Pirotu sa predstavnicima lokalne samouprave, sa gospodinem Colićem, zamenikom gradonačelnika, pripremim taj teren da tamo Safet dođe. Mi smo imali sjajan prijem od strane lokalne samouprave. Ja sam im na tome zahvalan. Biće nam potrebna podrška i u buduće. Ja mislim da ćemo mi zajedničkim naporima napraviti da to izgleda bolje od ovoga što ste danas videli ovdje.
Ono što najviše interesuje radnike i oni koji žele da se prijave za posao u ovoj firmi je to na šta oni mogu da računaju, da li mogu da računaju na redovnu platu, koja bi to bila visina primanja. Startna plata u Makaron Modi u Pirotu će biti 20% veća od minimalne zarade. Potom utvrđuju se normativi rada, bit će tu grupna i pojedinačna norma, bit će ukupno 11 linija, za svaku liniju bit će programirana određena norma, tako da radnici mogu od te startne plate da zarade više ukoliko ostvare veću normu. U stvari to je, da tako kažem, nagrađivanje prema rezultatima rada, kako se to nekad pričalo, odnosno koliko radiš, koliko si uradio, i u kom kvalitetu si uradio, toliko ćeš i biti plaćen. Tako da će svaki radnik u principu na kraju meseca i sam znati koliko je para zaradio, jer kad ima rezultat svoje norme, koliko je ispunio normu, sa koliko procenata ili sa koliko proizvoda je prebacio i tako dalje, on će sam sebi moći da izračuna platu. Ovde u Velikoj Plani ima radnika koji kod nas je znači od 184 dinara kolika je minimalna zarada, tu imate jednu grupu najnižu, pošto ovde uglavnom su sada svi radnici obučeni, imate radnike koji imaju po satu 240-250 dinara, koji zarađuju po 60-70 hiljada, prema tome ne radi se prekovremeno, to odmah da kažem, prekovremeno se ne radi, međutim, oštri su zahtevi naših kupaca. Mi svakog petka imamo ovde izvoz i mi svakog petka moramo spremiti određenu količinu proizvoda. I tu nema može, ne može. To znači i mora. Ako zapne, onda se ostare u četvrtak da se doradi ono što treba da se doradi i u tim okolnostima može da se pojavi prekovremeni rad. Ali, i to da kažem, da to znaju ljudi u Pirotu, da se ovde prekovremeni rad plaća po zakonu, plaća se 26% uvećano u odnosu na redovnu cenu rada. Plaća se sve što treba se plati, plaća se prevoz, plaća se, ne znam šta još treba, godišnji odmor, naravno, to se sve podrazumeva. Svi su radnici prijavljeni, ovde nema ni jednog jedinog radnika da nije prijavljen, i tako da to je na zadovoljstvo, da tako kažem, i poslodavca i radnika. Samo da kažemo da nisu potrebni samo radnici u proizvodnji u Pirotu, već su i tu i administrativni radnici i drugi radnici koji su uopšte bitni za samu proizvodnju. Apsolutno, sigurno je da će biti potreban za, bit će tu potrebni magacioneri, bit će tu potrebno raznorazni neki drugi radnici, ali što se tiče administracije, sigurno jedan iskusni ekonomista, finansijer, jedan, to je nešto što će trebati, treba će jedan iskusan pravnik koji je radio u privredi, jer to je ipak 500 radnika, tu su i radni odnosi i ugovori u privredi i svašta nešto, pravilnici raznorazni koji treba se donose tamo. I tako, možda, kažem to, ne znam, zahtev je ino partnera da se uvoz izvoz obavlja u Velikoj Plani, ali verovatno tamo i neki referent za izvoz će biti potreban. Biće tu potrebna tehnička priprema, veoma ozbiljna tehnička priprema, tu računamo na dva tekstilna inženjera, jedan tekstilnog inženjera smera tehnologije, drugog tehničkog inženjera, tekstilnog inženjera operativnog, koji će biti šef proizvodnje, jedan će biti šef proizvodnje, jedan će biti šef tehničke pripreme. Naravno, to je minimum koji nam je potreban. Imaćemo naravno poslovođe brigadire, ali treba nama i inženjerskog kadra, tako da ima mesta za sve koji hoće da radi. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Molim. Poštovani gledalci, čuli ste kako je posluje firma Makaron u Velikoj Plani, izveštavaćemo i o tome kako će se raditi u Pirotu, čuli ste koji su radnici potrebni. Pratite Hroniku okruga. Pirot bi uskoro trebalo da dobije još jedan značajan planski dokument. Reč je o planu generalne regulacije Zavojsko jezero. U toku je uvid u ovaj plan, a svi zainteresovani građani ovaj dokument mogu videti u prostorijama javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Svoje sugestije mogu dostaviti do 9. marta. Jedan od najznačajnijih planskih dokumenata koji lokalna samouprava u Pirotu mora da usvoji u narednom periodu je plan generalne regulacije Zavojsko jezero. Nacrt plana i rani javni uvid su završeni. U toku je javni uvid koji traje do 9. marta.
fazi smo javnog uvida koji traje, kako ste rekli, od 8. februara do 9. marta. Javna sednica Komisije za planove je zakazana za 17. mart. Svi podnosioci primedbi, ukoliko žele na toj javnoj sednici, mogu da obrazlože svoje primedbe. I to je neki sled okolnosti koji nas očekuju u narednom periodu. Hteo bih da napomenem samo da je rani javni uvid održan jula meseca prošle godine, tu je bilo 12 primedbi, sve prihvaćene primedbe su ugrađene u ovaj nacrt plana, nacrt plana je prošao stručnu kontrolu i evo od 8. februara na javnom uvidu. Ovaj planski dokument je značajan iz više razloga. Površina plana je preko 2000 hektara. Obuhvata užu zonu zaštitu vodoakumulacije Zavoj, prvenstveno je cilj zaštita ovog prostora, tih 500 metara od obale jezera, i sad u planskom području imamo oko 65% jednu prostornu celinu koju uglavnom pod šumskim površinama gde je potpuno zabranjena izgradnja. Oko 25% čine poljoprivredne površine sa izgradnjom isključivo poljoprivrednih objekata i ostaje nekih manje od 10% građevinsko područje plana. Od tih 10% građevinskog područja plana polovina otpada na saobraćajnice, komunalne površine, sportsko-rekreativne. Mnoge najviše zanima šta će biti sa ozakonjenjem građevinskih objekata u tom reonu i izdavanjem dozvola za izgradnju novih. Svih ovih 2000 i nešto hektara, samo 4% je predviđeno za zonu vikend naselja. Na terenu smo evidentirali tri naselja sa formom, sa strukturom samog naselja, to su Skrivena, Buljarice i Padinje. I pojedinačna je lokacije sa po nekoliko objekta koje smo takođe uvrstili u ovu zonu vikend naselja upravo zbog ozakonjenja postojećih objekta i eventualno buduće izgradnje na tim ili susednim lokacijama, a naravno u okviru građevinskog područja samog plana. Pošto je teritorija plana u zaštićenom području Parka prirode Stara planina, procedura za usvajanje plana generalne regulacije Zavojsko jezero slične kao i za prostorni plan grada Pirota. Po završetku javnog uvida, kada prođe lokalnu komisiju za planove, dokument se upućuje Ministarstvu građevinarstva na saglasnost. Ako resorno ministarstvo izda saglasnost, plan generalne regulacije Zavojsko jezero treba da se usvoji i u lokalnom parlamentu. Tokom obeležavanja Svetog Trifuna i Dana državnosti biće pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, a policija će preduzimati i sve druge mere i radnje za sprečavanje eventualnog narušavanja javnog reda i mira, saopšteno je iz policijske uprave u Pirotu. Apeluju na vozače da poštuju ograničenje brzine kretanja vozila, da ne voze pod dejstvom alkohola i da koriste sigurnosni pojas. Na poštovanje svih saobraćajnih propisa pozivaju i ostale učesnike u saobraćaju. Poštovanjem propisa učesnici u saobraćaju čuvaju svoju i bezbednost drugih, navodi se u saopštenju. Sutra će biti isplaćena posebna novčana naknada za januar ove godine, obaveštavaju iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Naknada se uplaćuje na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. Urušava se Bela mačka, jedna od najstarijih kuća u Pirotu. Pali su zidovi, urušio se i deo krova. U planu je da se na temeljima ove građevine izgradi nova, u kojoj će biti muzej ćilimarstva. Juče oko 14 sati dodatno su rušio deo kuće Bela mačka, jednog od najstarijih objekata u Pirotu, koji je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša. To je činjenica da je za zaštitu nadležan zavod. Druga činjenica je da smo mi krajem 2019. godine uradili elaborat faktičkog stanja objekta. To je dokument na 120 strana gdje su stručnjaci iz zavoda snimili celokupan objekat kako s polja, tako i iznutra. Snimili nekretnine, umetnine su deponovane i odložene, izvađene iz tog objekta, jer objekat je sklon rušenju. Deo krova i zidovi koji su se srušili juče ugrozili su ljudske živote, privremeno onemogućili i saobraćaj. Na lice mesta brzo su izašle ekipe komunalca, policije, lokalne samouprave i muzeja Ponišavlja. Na svu sreću niko nije povređen. Dobro je da su još prošle godine preduzete neke mere bezbednosti. Sve ono što je, da kažem, bilo u našoj moći smo uradili i mi kao muzej, komunalac i policija. Zavod dolazi, ono je dogovor najverovatnije danas da snimi situaciju,
bit će uklonjeno, vidjet ćemo šta oni stručno kažu. Mi smo prošle godine preko komunalca, odnosno Udaljenja za urbanizam i građevinskog inspektora reagovali, pošto je objekat sklon rušenju, i tamo smo postavili oko celog objekta čeličnu, ankerisanu ogradu uz asfalt. Znači, zaštitili smo prolaznike i tamo ljude koji stanuju od povređivanja. Juče je izašao naš građevinski inspektor, komunalac je izašao odmah, uklonjen je šut. Već danas se radi premer predračun radova da ta ograda koja je zadržala taj šut, da se popravi i da se ojača. Deo šuta već je uklonjen, ali se čeka odluka Zavoda za zaštitu spomenika o daljim koracima. Sav materijal koji će biti uklonjen neće ići na deponiju, već na depo komunalca. Deo tog materijala će morati da se upotrebi u rekonstrukciji. Od jutra se posla dopis izvaničan ljudima u zavodu, čuo sam se sa direktorkom zavoda, sa glavnim projektantom. Očekujem u toku dana da i oni dođu, da oni daju svoje stručno mišljenje. Danas je već reagovao građevinski inspektor, uputio dopis zavodu i očekujemo odgovor zavoda koji će biti pozitivan da mi uklonimo objekat, ali pod kontrolisanim uslovima kako oni definišu. To je cela priča oko Bele mačke. Ja bih apelovao na ljude ili na građane da shvate ozbiljnost ovog problema, jer ti objekti koji su pod zaštitom zavoda vrlo su kompleksni i mi, faktički nama su bile do sada ruke vezane. Ranđelović i Jovanović očekuju da najkasnije u roku od 2 meseca Zavod za zaštitu spomenika iz Niša završi projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju, tačnije izgradnju nove kuće Bela mačka. Stručnjaci iz zavoda i mi iz gradske uprave smo svesni da će to maltene da bude izgradnja tog objekta, rekonstrukcija na postojećim temeljima, jer rekonstrukcija nije moguća. Ta zgrada će da ode, da kažem, u istoriju, ali će da se napravi isto kakva je bila, samo od drugog materijala, i plan je da tu bude još jedan muzej, najvjerovatniji muzej ćilimarstva. Mnogi će reći da ovo nije smelo da se desi. Nažalost, kuća Bela mačka nije odolela zubu vremena. Ponavljam još jednom, gde sreće u nesreći da juče niko nije povređen. Verujemo da će svi Piroćanci s nestrpljenjem čekati trenutak kada će na temeljima stare kuće Bela mačka nići novi muzej ćilimarstva. Muzej Ponišavlja i ove godine učestvuje na konkursu Ministarstva kulture za finansiranje realizacije projekata iz ovih oblasti. Pirotski muzej ove godine konkurisao je sa 3 projekta. U prethodnih 9 godina Muzej Ponišavlja je s uspehom učestvovao na konkursu koji Ministarstvo kulture Republike Srbije raspisuje za finansiranje projekata. Svake godine finansiran je jedan ili više projekata iz Pirota. Ovogodišnji konkurs završen je 4. februara. Muzej Ponišavlja je prijavio 3 projekta. Prvi je aktualan između ostalog i zbog jučerašnjeg urušavanja objekta. Reč je o knjizi o kući Bela mačka. Znamo da će kuća Bela mačka biti srušena, da se vrši rekonstrukcija, ali ekipa kustosa iz muzeja u toku leta obišla kuću pre nego što bude srušena i bukvalno na samom smetlištu je našla dosta vredne papirologije. Naš kustos Mila Panajotović je sve to skupila, ima papir i na staroturskom, osmanskom jeziku, i rodila se ideja da od nečega što bi bilo bačeno i zaboravljeno se napravi knjiga. Ta kuća je nažalost sada u dosta lošem stanju, ali ima i ona svoju vrednost, svoju lepotu kao i ova. I mi koje pamtimo iz ranih perioda, ali će doći nove generacije koje će pamtiti samo najvjerovatnije po ovoj knjizi. Drugi projekat se nametnuo zbog dešavanja oko epidemije koronavirusa. Drugi projekat isto nastao iz praktične potrebe koja je bila prošle godine, naime zbog koronavirusa. Mnoge izložbe su otkazane i kod nas je rodila ideja da nabavimo opremu da bi bile izložbe na takozvanom otvorenom. Nama to odgovara, muzej ima svoje dvorište, imamo prostor u tvrđavi i to je projekat za nabavku opreme za izložbu na otvorenom.
Autor tog projekta je Nenad Jovanović. Treći projekat se tiče zaštite nematerijalnog kulturnog nasleđa. A treći projekat je zajednički, autori su Aleksandar Repičić, etnolog, i arheolog Milica Ilić. I njihova ideja je u stvari zaštite nematerijalnog, odnosno istraživanje na terenu radi zaštite nematerijalnog kulturnog nasleđa, da zabeleže toponime, topografiju, neke priče. Tako da smo gledali da iz svih segmenata pokrijemo ono što muzej ima od kadra. Jovanović očekuje da Ministarstvo kulture Republike Srbije rezultate konkursa objavi najkasnije do kraja aprila, kako bi već u maju počela realizacija projekata koji će biti finansirani. I dalje govorimo o temama iz oblasti kulture. U galeriji Čedomir Krstić sutra će biti otvorena izložba slika i crteža Teodore Stojanović pod nazivom Moj pogled u budućnost. Otvaranje izložbe je u 19 sati. A u Pirotskoj biblioteci sutra sastanak sa knjigom Na slepo. Naime, na pozajemnom odeljenju za odrasle korisnici će pored željene knjige moći da pozajme i knjigu iznenađenja ljubavne tematike, a sve ovo organizovano je povodom Dana zaljubljenih. I ovo je bila poslednja informacija u večerašnjem izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.